Moje ime je Milan Srdić i dolazim iz Novog Sada. Zahvaljujući Savetu za bezbednost saobraćaja Pirot, ja sam danas ovde sa vama gde ću vam izneti jedno moje ponašanje, jedno moje gledanje na bezbednost u saobraćaju. Ono što sam ja radio i kako sam se ja ponašao u saobraćaju i ono što je dovelo do stanja u kojem se danas nalazim. Čega sam u životu morao da se odreknem, čime sam se bavio. Jel pratite? Da, drago. Drago mi je. Ko vam je favorit? Zvezda. Zvezda. A, dobro. Kao srednjoškolac, trenirao sam fudbal. Bio sam reprezentativac nacionalnog tima. Pored fudbala, voleo sam mnoge stvari u životu. Voleo sam da izlazim sa društvom. Voleo sam da ostajem do jutra, da konzumiram alkohol, naravno. Pored moje velike ljubavi za fudbalom, imao sam ljubav i prema motorima. Nije mi bilo zanimljivo da vozim motor sa kacigom, jer dok bi izvodio neke akrobacije i nešto sa motorom vozio na zadnji točak ili prestrojavao se, uletao, neko ko bi to gledao ne bi znao ko je za motorom, ko je vozač. Za mene to nije imalo nikog efekta. Ako to sutra ne može da se priča da sam ja vozio na jedan točak, da sam izvodio neke akrobacije, a to ne bi mogao se zna ako sam imao kacigu na glavi. Tako da sam motor vozio bez kacigu. Mene nije ništa zanimalo. Kao sam devet ljudi. Apsolutno. Ništa mi nije zanimalo vezano za bezbednost. I da prođem bez... Možete sam se probati. Želim da stignem što pre do bazena gde me čekao sve ovo što sam vam napravio. Pokušao sam da se provučem između kombija i Ivića. Nisam hteo da čekam u raskrsnici, a pokušao sam da prevučem. Isto ovako sam ja obilazio.